Božja reč je otvorena sada pred nama i ja bih vas pozvao da pre nego što počnemo da je čitamo, da se molimo Bogu za Božji blagoslov i prisutnost dok budemo njegovu reč danas slušali. Gospode, hvala ti za tvoju pisanu reč. I jedan detalj iz tvoje svete reči, jedna sveta stranica je otvorena sada pred nama. I mi te molimo, Gospode, daj da ovde čitamo ono što si ti napisao i da slušamo ono što ti kažeš i da Sveti Duh nam otvori u našim mislima, u našem umu pravu tvoju reč i da čujemo ono što ti danas želiš da nam kažeš. Ovo te molimo, Oče naš, u Isusovo ime. Amen. Nemački slikar Heinrich Hoffmann je za većinu svojih dela koje je slikao uzimao novozavetne motive. I ovde na platnu imamo jedan od tih motiva po kojima je Hoffmann postao veoma poznat i neki smatraju da je ovo njegovo najlepše delo. Zvanično ovom njegovom delu je dat naslov Hristos i bogati mladić, tako da prepoznajete motiv, jel tako, novozavetni motiv. U prvom planu je naravno taj mladić, a onda je Isus taj koji upućuje poziv mladiću, o kojem ćemo danas razmišljati, a u pozadini su siromašni koje Isus ima na umu i kao što znate, Isus ovde poziva mladog čoveka da proda sve što ima, da da siromašnima i onda ga Isus poziva da ide za njim. Postoji još jedan naziv za ovo platno, za ovu sliku, a to je fatalno odbijanje. Trojica evanđelista, Matej, Marko i Luka, opisuju ovaj događaj. Ja ću sa vama zajedno da sledim tekst koji imamo u Evanđelju po Marku u 10. poglavlju. Dakle, u Mateju je u 19., u Marku u 10., u Evanđelju po Luki je u 18. poglavlju. U nekim trenucima ćemo ići u jedan, drugi, treći tekst verzije da bismo upotpunili apsolutno sliku u potpunosti. Pa imamo, dakle, tekst u Marku 10.17 do 22. I kad iziđe na put, pritrča neko i kleknuvši na kolena pred njim, pitaše ga: učitelju blagi, šta mi treba činiti da dobijem život večni? A Isus reče mu: što me zoveš blagim? Niko nije blag osim jednoga Boga. Zapovesti znaš: ne čini preljube, ne ubi, ne ukradi, ne svedoči lažno, ne čini nepravde nikome, poštuj oca svojega i majku. A on odgovarajući reče mu: učitelju, sve sam ovo sačuvao od mladosti svoje. A Isus, pogledavši na nj, omilje mu i reče mu: još ti jedno nedostaje, idi i prodaj sve što imaš i podaj siromasima, imat ćeš blago na nebu, i dođi, te hajde za mnom, uzevši krst. A on posta zlovoljan od ove reči i otide žalostan, jer bijaše vrlo bogat. Zanimljivo je da tekst u Evanđelju po Marku, a i ostala dvojica evanđelista kažu: pritrča mu neko. Mi u evanđeljima nemamo ime ovog mladog čoveka, neko. Zatim imamo jedan mali problem, a to je sva trojica evanđelista zapisuju da se on Isusu obraća rečima: učitelju blagi. To je u našem prevodu, u dobrom prevodu Vuka Karadžića, za koji imamo vrlo često neke primedbe.
Zašto je Isus reagovao i nije prihvatio jednu ovakvu titulu koju mu ovaj mladić daje, učitelju blagi? Prvo, blagi je reč u našim prevodima, u originalu je prevod koji je vrlo zanimljiv, grčka reč agatos, koja se pravilnije prevodi sa dobri, a ne blagi. Tako da, čak i danas ako ste u Grčkoj možete čuti kako nekog zove agatos. Znači, to je jedno ime, jedno lično ime, jedno ime. I to bi prevedeno na naš jezik bio neki Dobrica. Jeste nekad sreli nekoga ko nosi ime Dobrica? Evo vidite, to je ta reč, učitelju dobri. Stručnjaci za tumačenje Novog Zaveta tvrde da nikada u istoriji ne postoji zapis da su u jevrijskom načinu izražavanja da se za nekoga kazalo da je dobar. Znači, učitelju, a onda reč dobri je nešto što je ovaj rekao, a što se apsolutno nikada nije govorilo. Zašto? Zato što su stručnjaci za Toru kazali, među ljudima nema dobrog. Jedino je Tora dobra i jedino je onaj koji je Toru dao, koji je dao zakon, on je dobar. Prema tome, zašto Isus ovde ne prihvata ovu reč dobri? Ja lično verujem da je on reakcijom svojom ovom mladom čoveku dao priliku da razmišlja. Zašto ti mene oslovljavaš sa rečju dobri? Osim ako znaš da sam ja jedini koji je dobar. Tako da na ovaj način možemo razumeti ovu Isusovu reakciju. Kad koristiš reč dobri za mene, da li si siguran da me tako ceniš kao što koristiš reč koju za mene koristiš? A onda u 17. stihu je nešto što samo Marko spominje, i to je da je ovaj mladić pritrčao i kleknuo na kolena pred Isusom. Ni Matej, ni Luka to ne spominju. Dakle, ovdje je jedan vrlo jak prizor, jedna vrlo jaka slika, mlad čovjek koji pada na kolena pred Isusa. Kad uzmemo svu trojicu evanđelista, onda možemo da imamo jedno malo šire ime za ovog mladića. Prvo, on je mlad, drugo, on je bogat i treće, on je stručnjak za zakon. Dakle, tri kvaliteta i ako nije bio oženjen, devojke bi stvarno trebalo da potrče za jednim ovakvim, je li tako? Mlad i šta još? Pa sigurno, bogat i šta još? I vrlo školovan, vrlo obrazovan mladić. I na slici je možda tako i predstavljen kako izgleda. I onda razgovor između Isusa i ovog mladog, bogatog i zakonika koji ide otprilike ovako. Šta mi treba činiti da dobijem život večni? Potraga za životom večnim, potreba za carstvom Božjim je prisutna u evanđeljima. I tema je ovde vrlo jaka i vrlo jasna. Šta mi treba činiti da dobijem život večni? A kako Isus odgovara ovde u evanđelju po Marku? Drži zapovesti. I sad imamo jedan delikatan posao koji treba da obavimo kod ovog pitanja drži zapovesti. Zato što Isus na neki način ovde, kako to da kažem, a da me oni koji poštuju zapovesti ne optuže. A Isus pravi jednu ispremetačinu u zapovestima i neka iznenađenja i neke promene. Prvo, Isus ne citira prve četiri zapovesti, je li tako? Ne citira, Isus preskače prve četiri, a mi smatramo da su prve četiri šta?
Pa da su prve, apsolutno. Isus preskače prve četiri zapovesti i ide od pete do desete, ali je zanimljivo i da je ovu drugu ploču ispreturao. Ha? Zbog čega? Verovatno da ima razloga. Onaj koji je zakonodavac dobro zna kada će koju zapovest i kako će koju zapovest da citira. I onda da pogledamo sad kako to ide. Zapovesti znaš, ne čini preljube. Od koje zapovesti počinje Isus? Počinje od sedme. Znači, vidite, on radi neke promene ovde, ne čini preljube, pa se onda vraća na šestu i kaže ne ubi, jel' tako? A gde je peta? Zašto na kraju? Verovatno da ima razloga. Verovatno da ima razloga. U ovom slučaju, u ovoj situaciji je apsolutno posebna scena i posebno idu stvari. Ne svedoči lažno i onda kaže ne čini nepravde nikome. Ovo je druga verzija koje zapovesti. Desete zapovesti. Ne poželi ništa što je bližnjega tvojega. Ne čini nepravde nikome. I onda kao posljednja stoji šta? Poštuj oca svojega i majku. Zašto je Isus petu zapovest zadržao da da posljednji utisak ovom mladom čoveku? Zanimljivo je da su se oko ovoga stručnjaci bavili i dali nam jedan zanimljiv odgovor koji je mogući. Ne mora da znači da je tako, ali je vrlo mogući. Dakle, u ovo vreme su književnici, stručnjaci za zakon, za Toru, fariseji koji su se trudili da zapovesti ostanu na najvišem mogućem nivou ljudskog poštovanja i držanja, su imali jedan problem, o kojem isti evanđelista Marko piše u sedmom poglavlju od 6. do 13. stiha. A šta tamo piše? Tamo Isus optužuje zakonike, stručnjake za zakon, što su nešto uradili. Zamenili su, kaže Božje, zapovesti sa pravilima i uredbama ljudskim. I u Marku u sedmom poglavlju stoji jedan mali ključ i stoji jedna reč koja je neobična, a to je reč korvan ili korban. O čemu se u stvari radi? Znači, stručnjaci su otišli iz 10 Božjih zapovesti gde jedna kaže treba poštovati oca i majku i napravili su jednu neobičnu promenu. Čitajte u Evanđelju po Marku u 7. poglavlju i vi ćete vidjeti o čemu se u stvari radi. Dakle, oni su ne na osnovu 10 Božjih zapovesti, nego napravili jednu svoju zapovest. Isus je kazao svoje zapovesti pravite, a ukidate koje zapovesti? Ukidate moje zapovesti, Božje zapovesti. Znači, jedan dobar farisej, jedan dobar zakonik je odlučio da svoje imanje ili deo svog imanja preda hramu. I to je bio izraz korvan, znači žrtva hramu i sveta blagajna. Naš blagajnik zna da je blagajna sveta, je li tako? Ali u ono vreme to je i bila ta reč korvan ili korban. I sad dolazimo do jednog apsurda, a to je, ako jedan čovjek koji još uvijek ima žive svoje roditelje i on je bogat, a roditelji su siromašni, je li to može da se desi? Nekako danas u našoj kulturi to je teško shvatljivo, zato što smo mi porodični ljudi, mi smo okrenuti jedni drugima, naša deca žive sa nama. Ako deca imaju, mi imamo, ako mi imamo, deca imaju. Jel se slažete sa mnom? To je naš duh. Ali očigledno da je bio problem u društvu u kojem Isus funkcioniše, jer taj mladi čovek postoji velika mogućnost da je bio jedan od onih koji je neki deo svog imanja stavio u hramsku haznu. Zavetovao i stavio jedan deo imanja da bude za hram.
Zašto su oni to radili? Pa sigurno da se prikažu kao oni koji su šta? Koji su pobožni, koji stavljaju srce svoje tamo, gde je i njihov novac, a njihov novac i srce ide u hram, u Božju svetu blagajnu. I ako bi roditelj, otac ili majka bili bedni i obratili se svome sinu i kazali: sine, pomozi nam, imamo problem. Mi nemamo šta da jedemo. Mi nemamo osnovne naše potrebe. Znate šta je ovaj mladi zakonik mogao da kaže? Ja sam svoje imanje i svoje blago stavio u haznu Božiju. Neverovatno, ali je to bilo prisutno. Čitajte u Evanđelju po Marku i vi ćete vidjeti. Možda je ovaj mladi, bogati zakonik bio u ovom problemu, pa mu je Isus petu zapovest izdiktirao kada? Na kraju, da mu zvoni u ušima da on ne može da zameni svoju obavezu prema roditeljima time što će novac staviti gde? U hramsku haznu. Korvan. Dakle, evo, jedna mala ideja u vezi sa ovim. Preskočene prve četiri zapovesti. Zbog čega? Da li je tu neka poruka za mene i za tebe? Da li mi, kad je reč o 10 Božjih zapovesti, imamo veći problem sa drugom pločom nego sa prvom pločom? Razmišljajte. Jer druga ploča ide u praktični život. I druga ploča može da bude naša slaba strana, kao što je u ovom slučaju i kod ovog mladog čoveka. Kad je reč o tome da verujemo u jednog Boga, sačuvaj Bože da mi imamo još neke bogove, je li tako? A u našoj crkvi nemamo ni jednu ikonu, nikakav kip, je li tako? Pa mi smo sasvim u redu. Božje ime ne uzimamo u zalud, je li tako? A subota? O, tu ćemo jako da vodimo računa šta subotom radimo, šta ne radimo, šta smemo, šta ne smemo, kad počinje, kad se završava i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Mi imamo jaku stranu u prve četiri zapovesti, ali ako imamo problem, znate gde treba da ga očekujemo? U drugoj ploči, gde počinju praktične stvari, naš odnos prema onima koji su sa nama, oko nas, roditelji, bližnji i tako dalje, i tako dalje. I razgovor teče dalje i to je za nas veoma važno. Kad je Isus ovako ispreturano zapovesti izdiktirao i dao poruku ovom mladom zakoniku, ovaj mladić kaže: učitelju, sve sam ovo sačuvao od mladosti svoje. A mi kažemo da je on bio mlad, pa od kada je on to sačuvao? Zanimljivo je da neki prevodi kažu: od svog detinjstva. Još kad sam počeo da hodam, roditelji su me učili Tori. I ja od svog detinjstva sve ove zapovesti imam apsolutno na umu od detinjstva. I u ovom trenutku bogati mladi zakonik je veoma podsjetio na apostola Pavla, koji je, kad piše u Filipljanima, poslanici, kazao je: po pravdi zakonskoj, šta je kazao Pavle? Šta je napisao Pavle? Bio sam bez mane. Bio sam bez mane. I ovaj koji razgovara sa Isusom kaže: začuvao sam od mladosti svoje, bez mane. I onda iznenađenje koje je u Evanđelju po Marku. Dvadeseti stih kaže: a on odgovarajući reče mu: učitelju, sve sam ovo sačuvao od mladosti svoje. A Isus, pogledavši na nj, omilje mu. Matej i Luka ovo ne spominju. A Marko šta kaže? Isus kaže da mu je ovaj mladić omilio.
u grčkom originalu, znate koja je reč upotrebljena? Možete da pretpostavite. Ona ista koja je u Jovan 3.16. Agape. Isus voli ovog mladog čoveka božanskom ljubavlju. Meni se dopada ovaj detalj. Voli ga božanskom ljubavlju. I znate šta? Isus ima primedbe na njega. Isus voli ovog mladića ne zbog onoga što je on bio od mladosti, od detinjstva, ne ni zbog onoga što je bio ovog dana kad se susreo sa Isusom, nego zbog onoga što je ovaj mladić mogao da bude. Poruka za mene i za tebe jeste, Bog nas ne voli zbog onoga što smo mi bili, niti zbog onoga što smo sada, a mi smo sada vrlo uvaženi i u crkvi i u biznisu i gde god. Isus nas voli zbog toga što zna šta mi možemo da budemo ako ga poslušamo. Božanska ljubav je uključena u perspektivu, u profil koji Bog gleda u budućnosti, i tako Bog tebe i mene voli. Ne zbog onoga što smo bili i onoga što jesmo, nego zbog onoga što ćemo biti ako odgovorimo na Isusov poziv onako kako je potrebno. U božansku agape ljubav je uključena perspektiva večnosti i spasenja. I ovaj mladi čovjek je u Isusovom srcu, omiljen mu. I to je vrlo fini detalj. I onda a Isus pogledavši na nj, omilje mu i reče mu, još ti jedno nedostaje. Još ti jedno nedostaje. Zanimljivo je da Matej, čije evanđelje je verovatno najkasnije napisano, dodaje tekst, ako hoćeš savršen da budeš, to nema u Marku i Luki, ali Matej tako opisuje, ako hoćeš savršen da budeš, a Marko kaže, još ti samo jedno nedostaje. I ovde je kraj priče i početak i suština svega za mladića na slici i za nas danas. Idi, kaže, prodaj sve što imaš. Šta u stvari to znači, idi i prodaj sve što imaš? Šta nam se u stvari kaže ovde? Isus stavlja svoj prst na problem koji postoji kod ovog mladog čoveka. Kad god je Isus razgovarao sa jednom osobom, on je uvek stavljao prst na problem koji ta osoba ima. On ga voli neiskazanom božanskom ljubavlju, bezuslovnom, ali će uvek staviti prst na problem koji osoba s kojom Isus razgovara ima. I ovde Isus stavlja prst na problem. Izgledalo je sve jako dobro, osim jedne stvari, i Isus će ovde staviti prst na problem. Isus neće pustiti ovog mladog čoveka da ode, a da ne stavi svoj prst na njegov problem. Isus je tako postupio i u razgovoru sa Nikodimom. Između Nikodima i ovog mladog čoveka postoje velike sličnosti. Jel se slažete sa mnom? Između Nikodima i ovog mladog čoveka. Znate koja je razlika jedina? Što je izgleda ovaj mladi čovjek bio po godinama mlađi. A Nikodim je već bio u Sinedrionu. Prema tome Nikodim dolazi kod Isusa i kako započinje razgovor sa Isusom? On mu ne kaže učitelju dobri i blagi, jer on je farisej i on zna šta se kaže, a šta se ne kaže. Govorimo Nikodimu. Znamo da si učitelj od Boga došao, jer niko ovakva dela kao što ti činiš, niko neće da čini. I sad Isus umjesto da pusti ovog čoveka da prospe sve atribute i sve fine stvari u Isusu, znate šta je Isus uradio? Isus ga je prekinuo. Čitajte Evanđelje po Jovanu 3. poglavlje, gde je taj razgovor. Isus ga je prekinuo, Isus kao da je kazao, Nikodime, ajde da mi ne gubimo vreme oko tvojih finih priča o meni. Onako,
naprasno, ko grom iz vedra neba, Isus kaže Nikodimu, Nikodime, valja ti se nanovo roditi. Šta u stvari Isus ovde radi? Stavlja prst na problem koji ima Nikodim. Prema tome, šta treba da očekujemo ti i ja iz našeg susreta sa Isusom? Lepe stvari, lepe molitve, lepe pesme, lepe propovedi, a Isus prekida sve to i kaže, imaš jedan problem, a to je ti se moraš menjati, ti se moraš nanovo roditi. Da li smo ti i ja spremni danas, nakon proučavanja ove Božje reči, da dozvolimo Isusu i da doživimo to da Isus stavlja prst na naš problem? Ili kažemo, ja uglavnom nemam problema, ja sam to sve sačuvao, od kada još? Od svog detinjstva, od svoje mladosti. Ja bi mogao da vučem poreklo unazad od dana kad sam prohodao u Adventističkoj crkvi. Ali i pored svega toga, ja treba da očekujem da će Isus staviti svoj prst na moj problem, koji ja još uvijek imam. I zato nemoj da odeš danas odavde, a da ne dopustiš Isusu da stavi svoj prst na tvoj problem. Ja ne znam šta je tvoj problem, ali On zna. Ja mogu da ne znam i svoj problem, ali On ga zna. Ja mogu da živim u lažnom ubeđenju da je sve sa mnom u redu, kao što je ovaj mislio, ali znate šta? Nije ni on potpuno bio siguran da je potpuno u redu. Znate zašto? Kad je Isus izdiktirao zapovesti, da li je Isus mogao da nastavi sa još nekim zapovestima? Pa mogao je, pa on je zakonodavac, pa on je mogao da ređa i mnoge druge zapovesti koje ovaj nikad nije čuo. Ali to nije rešenje. Rešenje je da se stavi prst na problem i da ovaj to shvati, apsolutno, bez ikakve diskusije. Šta mi još treba? I onda 10. poglavlje, 21. stih kaže, a Isus pogledavši na nje, omilje mu i reče mu, još ti jedno nedostaje, idi prodaj sve što imaš i daj siromašnima i imat ćeš blago na nebu i dođite, hajde za mnom, uzevši krst. Opet Marko ovde piše nešto što dvojica ne pišu, a to je uzmi krst. I znate šta? Kad je reč o krstu koji treba da se uzme, ovo Isus rekao svakome ko je hteo da ide za njim. Je li tako? Imamo tekstove u evanđeljima. Ako ko hoće za mnom da ide, neka se odreče sebe i neka uzme šta? Neka uzme svoj krst i neka ide za mnom. I onda tekst kaže, a on posta zlovoljan od ove reči i otiđe žalostan, jer bijaše vrlo bogat. Mislim da je ovo unikat u evanđeljima. Ja znam da uobičajeno šta je bilo. Ako je neko bio žalostan, došao je kod Isusa i onda se obradovao. Ako je neko bio bolestan, došao je kod Isusa i onda šta se dogodilo? Onda je ozdravio. Ako je neko bio hrom, došao je kod Isusa i počeo je zdravo da hoda, da skače, da se raduje. Ako je neko bio slep, došao je kod Isusa i onda je progledao. Ovo je jedini slučaj u evanđeljima da je neko došao dobre volje, a da je otišao kakav? A da je otišao žalostan. Unikat. I otide žalostan. I mladi, bogati zakonik odlazi, a reakcija među onima koji su sve to gledali je, znate kakva? Vrlo ozbiljna. Isus gleda tog mladog čovjeka koji odlazi i on je otišao žalostan, ali Isusu je bilo jako teško. Kad voliš nekoga, a on okrene tebi leđa i odlazi, ti znaš koliko je to strašno. I onda Isus kaže, zaista je teško bogatome ući u carstvo nebesko. Zbog čega?
Zbog toga što je tu problem. Isus je pokušao da mu kaže gde je problem. Isus je stavio svoj prst na taj problem. Braćo moji i sestre, ako danas na neki način iz nekog ugla Sveti Duh tebi i meni kaže nešto i stavi prst i kaže vidi, ovo nije u redu, ovo nije dobro. Pitanje je kako ćeš reagovati. Da se okreneš i da odeš zato što ti se čini da to što Isus kaže malo je previše. Šta misle, da li je ovaj mladić mogao da kaže ovako? Ja imam jako puno. Isuse, da li bi moglo da nešto od toga dam siromasima, da nešto zadržim za sebe i da idem za tobom? Mi bismo to pokušali. I onda Isus kaže, lakše je kamili proći kroz iglene uši nego bogatome ući u carstvo nebesko. I onda stručnjaci, vi znate, neki od vas, kako su pokušali da pronađu neki smisao. Tamo na ulazu u grad je bio neki mali prolaz, pa se zvao iglene uši. Tako. Ja ne potcenjujem to, ja hoću samo da vam kažem jednu stvar, a to je. Mi uglavnom pokušavamo da nekako iglene uši malo proširimo, a kamilu malo stisnemo, pa da ona ipak prođe. A Isus kaže, ne može. Ne može. A učenici kažu, pa ko će se, Gospode, onda spasiti? A šta Isus kaže? Što i ljudima nemoguće, Bog čini nemoguće. Naše spasenje je apsolutno moguće u Božjem, iz Božjeg ugla, u Božjoj ruci. Samo je pitanje, hoćemo li da dozvolimo Isusu da stavi prst na naš problem, i da se taj problem sa njim reši. Ja ne znam šta je bilo sa ovim mladim čovjekom. Kad ste čitali ovo, danas nije prvi put. Jeste probali da razmišljate o tome šta se desilo sa ovim mladim čovjekom? Isus je možda još godinu i po ili dve još bio tu. On je mogao da sluša još o Isusu. Da li se ipak nešto dobro dogodilo? Da li se ovaj mladi čovjek ipak odlučio da dođe Isusu i da dozvoli Isusu da svoj prst drži na njegovom problemu dok problem ne bude rešen. Ja bih jako voleo da je tako. Ja bih jako voleo da ga imamo u carstvu Božjem. Da nekako i ovaj slučaj iz Evanđelja ima svoj srećni završetak, svoj srećni kraj. Kad se vratite na Nikodima, vi ćete vidjeti da je Nikodim ipak dopustio Isusu da ga promene. I Nikodim je u završnim scenama Isusovog života na krstu i umiranju i vaskrsenju. Nikodim je tu. Ne znamo šta je s bogatim mladićem. Ostalo je nezapisano da bismo mi o tome morali i mogli da razmišljamo. Da zaključimo ovaj primer i ovu sliku i da krenemo u naše kuće danas. Danas ovde nema mladog zakonika, bogatog, ni fariseja, ni kodima, ali tu smo ti i ja. I Isus koji stavlja prst na naš problem. To je možda naša oholost. To je možda naše visoko mišljenje koje imamo o sebi. I ja ne znam šta još. Kad bih hteo da budem jako iskren pred vama do kraja i da se pred vama ispovedim, ima izgleda još nekih stvari na koje Isus hoće da stavi prst. Kako reagujem kad me neko potcenjuje? Kako se osjećam kad nekog drugog uvažava malo više nego mene, a ja smatram da je to moje mesto, je li tako? I šta da vam pričam dalje, da ne trošim vaše vreme,
vi bolje znate nego ja, a ja isto tako bolje znam nego vi, kad sam ja u pitanju. Ali u svakom slučaju, donesimo danas odluku da dopustimo Isusu da stavi svoj prst na naš problem. A kako on to radi? Kad se molim, kada otvaram ovu reč da je čitam i kada dozvolim Svetome Duhu da progovori mom srcu, Duh Sveti će kazati, vidiš, ovo je tvoj problem i ovo je tvoja potreba. Neka nam Bog pomogne da prst Isusov osetimo, doživimo i da nam Sveti Duh ukaže na naš problem. Isus nikada neće doći nama i staviti svoj prst na problem nekoga koga mi znamo. Ne znam da li ste me čuli. Nikada. Isus stavlja uvek prst na problem onoga s kim razgovara. A ti kažeš, ma da, ali kakvog muža ja imam, kakvu ženu ja imam, Gospode, ti to ne znaš. Ma kako da ne zna, on sve zna. Ali on stavlja prst na tvoj problem. Jer je rešenje u tome. Rešenje nije, dragi moji, u tome da se drugi menjaju, da bismo mi konačno dobili carstvo Božje. Rešenje je u tome da se mi menjamo. I neka nas Gospod blagoslovi i neka nam pomogne da osetimo njegov prst, da nam Duh Sveti kaže ono što je naš problem i ono što je naša potreba. A ako je sve u redu, a još uvek još nam nešto nedostaje, onda neka to bude ono što ćemo rešavati sa našim Gospodom u našim molitvama, u proučavanju njegove reči, u našim ponašanjem i u našim reakcijama. Neka nas Gospod u tome blagoslovi. Amin.